od toga se zaista raste i od toga zaista je svako ponaosob na svoj način postao jači. Kada ste vaspitavali vaše ćerke, prvo i osnovno da rekli ste posao. Moraš da imaš platu, svoju platu. I onda biri za koga ćeš da se udaš. Naravno. Ali vama nisu pare predstavljale problem dok ste živjeli sa nasilnikom. Da, da, nijednog trenutka ja već od negde svoje, ajde recimo, 16. godine zarađujem naravno igrajući rukomet koji je stvarno moja ljubav i hobi i nikada mi novac nije predstavljao problem, niti sam ja ostavljajući tog nasilnika, nikad mi nije predstavljalo, jer ja sam odlazila i uzimala samo decu iz mojih brakova, pošto imam više brakova, naravno, znate svi. Nikad mi novac nije predstavljao, čak i ako bih trebala da ostavim i možda neki deo, ostavljala sam i vikendice i tako dalje, znači jednostavno sam odlazila i uzimala samo decu. Tako da Pa šta je onda to što drži? Evo sad govorimo o značaju to prvog šamara i kažu svi ste se složili da nikada prvi nije i poslednji. Šta je onda to što drži ženu da ostane tu i tu noć i sutradan ujutru? Kako izgleda to jutro posla? Po čemu vi možete da razgovarate nakon takve noći? Pa ne znam, sad to beše davno, tako da sam, imam tu neku moć da te ružne situacije zaboravim i prosto da ih izbrišem. Ali jednostavno to, shvatit će možda žene koje su to doživjeli, to jednostavno pređe u neku kolotečinu, u nešto, ajde neće, bit će bolje, onda je tu i malo dete koje, ajde zarad deteta, ajde neće, pa možda je pogrešio njegovo izvinjenje, ljubavi neću nikad više. Da, oni su kolotečini. Pa posle toga ja ću te ostaviti, ja ću da suvim, ako me ostaviš, ne, ljubavi neće to biti. Onda dođe i drugi i onda... I opet to, i opet to tako ide, ide i prosto, onda tu su razne, ona razmišlja, mislim, sad sa ove tačke gledište gledam koliko sam bila glupa, jao, šta će reći svet, pa još plus ja sam bila u inostranstvu Italije, još veća sramota, šta će reći sve, šta će reći mama, tata, jao, sramota mi je igram, ipak sam tamo i neka ličnost i tako dalje, i sve dok zaista ne dođeš u tu situaciju da kažeš, makar sam vam došla u tu situaciju, hoćeš da me ubiješ bolje i da me ubiješ nego da živim sa tobom. Znači, ajde, ubij me već, a ovo kad ste već govorili, pištolj, isto tako je bilo, kažem onda, ubij me, jer ja više ovakav život neću. Da. A to dokle smo došli, ali jednostavno to je... Proces. Proces, tu su mala deca, tu je tu neko vaspitanje, sve, sve, dok ti jednostavno ne kažeš, aman, dosta više, ne želim, bolje mi je, u krajnjem slučaju, i ta smrt nego da živim ovako kako živim. I poslije toga sam sebi rekla nikada više ne bi, ja kažem, meni su danas dan ostale traume, sad pričam u kafiću ili negde kad mi neko dotakne, ja prosto uradim to, prosto to je to, ali hvala Bogu nikada više ne bi.